Razgovaramo sada o festivalu koji je održan u Novom Sadu, Food Planet. Vanja Kovačev, konsultant za odnose s javnošću, u sa mnom u studiju. Dobro jutro, dobrodošla, Vanja. Hvala. Kako je protekao festival? Jedan dan festivala je protekao juče, odnosno festival je nešto što smo onako ambiciozno smislili da traje čitavih mesec dana. Tako da nas da možemo danas da se osvrnemo na jučerašnji deo festivala koji se zove Food Planet, koji se u trajanju 30 dana dešava u Novom Sadu. Dakle, jedna fešta na temu gastronomije. Znači, ceo mesec. Tako je, od 27. aprila do 27. maja na glavnom trgu, najlepšem trgu u Novom Sadu, ispred katedrale, ispred gradske kuće, kod spomenika Miletiću, se dešavaju svaki dan zaista divne sinergije između Vojvodine, Srbije i mnogih drugih zemalja. Sinoć smo imali čast da ugostimo njegovu ekscelenciju, gospodina Gordana Markotića, ambasadora Hrvatske, koji je otvorio nekih sat vremena, onako jedne divne fešte, kako je on to slatko rekao, ajte da malo guštamo na temu mora i Jadrana. Bila je degustacija plodova mora, odnosno hrane koju je spremao kuvar jednog beogradskog restorana, koji inače služi jadransku hranu i inače kuvar u tom restoranu je Splićanin. Tako da je bilo hrane koja je bila fenomenalna i Novosađani su stvarno lepo guštali. A bilo kako je bila poseta prvog dana festivala? Da li su građani već ono pohrlili da vide kakav je program? Vam kažem, zaista je velika radoznalost. Novi Sad doživljava potpuno neku vrstu, da kažem, renesanse i svi nekako žele da... I mnogo kulturnih dešavanja u Novom Sadu. Ja koristim ovu priliku stvarno da Novom Sadu čestitam na ovoj nominaciji za kulturnu prestonicu Evrope i divna, dobra, pozitivna energija i samim time i ovakvi eventi. Manifestacija Food Planet je jedna u nizu, već oko Božića je rađen takozvani Christmas Market. Pokušali smo da nekako imitiramo onu divnu novogodišnju atmosferu koju viđamo u Austriji, u Nemačkoj, u ovaj u to doba godine. I da imamo tu božićnu tržnicu. Jeste. Bilo je zaista lepo u decembru. Zatim se ta dobra atmosfera na trgu u Novom Sadu nastavila festivalom koji je imao ljubav za temu, a sada je tema mesec dana hrana i kultura iz raznih zemalja. Ja koristim se priliku da i Beograđane pozovem da možda malo danas odu, 80 km nije daleko, danas se predstavlja kultura i gastronomija Indonezije. Dobro, e sad, kroz ceo taj mesec i 30 dana festivala, šta će sve moći da se vidi, koje kuhinje da se upoznaju, ko sve učestvuje? Sad ću vam kazati, od kuhinja Crne Gore, koja je imala čast da otvori manifestaciju 27. aprila, pa sve do, evo ovako, egzotičnih kuhinja kao što su Meksiko, njih smo ugostili i njegovu ekscelenciju ambasadora Meksika 28. aprila, Indonezija, Malezija, zatim tu su naši susedi Slovenci, na primjer 17. sutra imamo čast da se družimo sa italijanskom ambasadom, njihovom prirodnom komorom i jedinim italijanskim restoranom iz Novog Sada. U ponedeljak je Španija u Novom Sadu, u utorak Holandija. Vidite, sljedeća nedelja u Novom Sadu je zaista onako i dinamična zbog sajma poljoprivrede, tako da hajmo Beograđani, sedajmo u kola, kiša je prestala, možemo zaista da se lepo družimo u Novom Sadu sve do 27. maja. Pogotovo su vikendi, pretpostavljam, zanimljivi za beogradsku publiku. Ajde da kažemo, da izdvojimo šta će se to dešavati. Dakle, za ovaj vikend smo rekli, šta će se dešavati naredna... Sve ću vam kazati, znači, ali ne samo vikendi. Novi Sad je manji grad od Beograda koji živi 7 dana u nedelji. To je ono što je meni fascinantno. Mi dosta ovdje živimo onako od vikenda do vikenda. Novosađanima je sve bliže, oni se jednostavno mnogo više druže i posjećenost je vrlo slična i radnim danima i vikendima. Ali evo, kao što sam izdvojila, danas kuhinje kultura Indonezije, sutra Italija. Tokom nedelje po redu, od ponedeljka Španija, Holandija, Slovenija, zatim 20. Bugarska, 21. Ukrajina, Grčka u ponedeljak 21. je Ukrajina, Grčka 22. Izvajem jednu onako interesantnu informaciju koju smo dobili smo potvrdu da će američki ambasador biti, da kažem, kuvar Novosađanima 26. maja. Tako da ima interesantnih, svaki dan je na svoj način interesantan, a ima dosta da kažem, hrane koju Novosađani nemaju inače priliku. Nemamo ni mi u Beogradu. Ima dosta egzotike. Da probamo. Meksiko, Indonezija. Indonezija, Maleziju moram izdvojiti. Malezija. 23. maja, recimo Rumunija 24. maja. Ambasade su zaista u veoma kratkom roku odgovorili na taj naš poziv da iskoriste priliku, veliku posjećenost, lepo vreme. I da predstave svoju zemlju. Tako je. I da nekako, znate, ja volim te projekte gde dođe do sinergije između dve kulture, gde se razmeni zaista dobra energija, muzika. Kažu, kultura, muzika i hrana su to stvari povezuje koje ljude širom sveta. Jeste. Tako da je stvarno biti čast konsultant na ovakvom projektu u kome se kulture međusobno
dodiruju, ljudi razmenjuju pozitivnu energiju, a takvih nam projekata zaista treba puno, puno. Nadam se da je ovo vreme koje, vidite ovako, svaki dan skoro bude kiša pa se onda razvedri, jer su svi ti, da kažem, tematski sati svakoga dana između 6 i 7. Tako da je to... Dakle, svakog dana između 18 i 19 časova traje taj programski tako je, deo. Tako je. I šta se događa? Dakle, imate gosta, ambasada je prisutna zemlje koja se predstavlja i spremaju se specijaliteti. Tako je, postoji na Bini jedna kuhinja koja je montirana, koja je potpuno u upotrebi i dakle, kuvari iz tih zemalja spremaju hranu za novosađena koji su na trgu. Ta se hrana, naravno, potpuno besplatno posle degustira. Nema tu samo hrane. Bude tu dovoljno hrane. Bude tu dovoljno hrane. Pa to su vam, da kažem, znate, ono, ajte probajte malecko, pa da kažemo, zainteresujete nekoga da možda otputuju tu zemlju. To su mali zalogajčići, degustacija tog tipa, da prosto ta neka publika koja znatiželjno čeka da vidi koja je to zemlja tog dana, ima priliku da, znači, malo nečeg slatkog, malo slanog, jedna fina degustacija, bude i vina. Juče kad je bila Hrvatska, bilo jako lepog vina iz Dalmacije, tako da su Novosađani zaista pozitivno iznenađeni. Na trgu, inače, tokom čitavih mesec dana je postavljeno jedno malo, da kažem, kako bih rekla, izložbeno prodajna jedno malo seoce sa raznim kućicama koje imaju, prodaju suvenire, slatkiše, ima tu još hrane domaćih proizvođača. Mm-hmm. Tako da je živno trg u Novom Sadu, zahvaljujući projektu Food Planet, koji, kao što kažem, traje čitavih mesec dana do 27. maja. 7. maja. Yes. Da li posetioci, pored toga što mogu da degustiraju, dakle, hranu, vina, čuju i nešto o toj zemlji koja se u tom trenutku kako da ne, predstavlja? Mislim, mi se zaista ponosimo time što zemlje prezentiraju ambasadori tih zemalja, u nekom slučaju prvi sekretari ili atašeji za kulturu. Dakle, ljudi imaju priliku da čuju jezik te zemlje. Evo, danas će se ambasador Indonezije obratiti, naravno, na indonežanskom, imaće svog prevodioca. Tako da, zaista, onako na licima ljudi vidite da su došli u kontakt sa nečim drugačijim, što inače, nažalost, i zbog teške situacije nemaju baš tako često priliku. Dakle, jezik druge zemlje, muzika druge zemlje. Evo, danas Indonežani dovode svoju neku vrlo, vrlo lepu plesnu trupu. Meksikanci su neki dan imali jako, jako lep program. A opet, pohvalit ću se, meksički ples je izvodila trupa Talija. To je lokalna plesna grupa, tako da zaista onako dobijete jednu lepu sliku o saradnji dve zemlje, Srbije, dakle, i tih brojnih zemalja. Vanja, hvala mnogo. Evo, koristimo priliku još jednom da kada pozovemo i Beograđanke. Beograđanke. Beograđanke su dobrodošle uvek u Novom Sadu, to sam shvatila, da. Sve Beograđane, izvinite za ovo što sam istakla, samo poziv za dame. Dakle, poziv je upućen svim Beograđanima. Novi Sad vas željno iščekuje na Food Planet festivalu koji će trajati do 27. maja. Svaki dan od 18 do 19 časova predstavit će se po jedna zemlja sa svojom kuhinjom i naravno nekim lepim informacijama koje možete saznati o zemlji koja se predstavlja. Evo, ostajemo dakle pri kulturi, međutim, naredni prilog